Ćao svima, dobrodošli u novi video. Javlja se meni jedan što prati kanal, zove se Andrija. Kaže da ima neki server kućni i u njemu se nalazi nekoliko hard diskova. U ovom slučaju jedan Western Digital od 6 terabajta koji je nešto oštetio tokom rasklapanja, pa sad nije više u funkciji i zamolio me da ga pogledam. Taj hard disk izgleda ovako. To je on. E sad problem je što oštetio hard disk fizički i želi da vidi da li mi možemo to da popravimo. Tako da ne trošimo puno vremena i da krenemo. I okej, ajde odmah da se prebacimo dole na Crotchcam, da vidimo ove hard diskove. To je taj hard disk, izgleda ovako, ako nekoga interesuje, to je 6 terabytes. Znači Western Digital, Nesware ili WD Red Plus, piše eto tu. E sad problem šta je u stvari uradio je ovde. Ali neko primećuje šta je sad problem? Verovatno ne, ali ako pogledamo ovde, na samom ovom SATA interfejsu otkinuo je sam ovaj plastični konektor. E sada, nama je cilj ovo da zamenimo, znači moramo da skinemo ovu ploču, da skinemo ovo i onda da zalemimo nov. Kupili smo još jedan donor, ovo je neispravan disk, u stvari ispravan je, samo mu je zdravlje jako loše, znači na putu je napolje, ovo je Western Digital Blue, PC hard drive, who cares. I ako pogledamo, izgledaju identični, barem ovako, i ja mislim da će biti identični. Znači nama je cilj da skinemo tu ploču, da odlemimo taj konektor i da ga stavimo vamo kad smo ovaj očistili i sredili. Tako da, ajde da ne trošimo puno vremena i da skinemo ove ploče. Stavit ću jednu čisto tačkicu da je ovo donor. To je donor. Ovo original. Mislim, ne moram da pišem po ovom novom. Tako da skidamo ove šrafčiće, ima ih 4, 1, 2, 3 i 4. E sada da se digne, samo ide direkt gore, pazite da ne oštetite ovaj konektor ovde. Ovo nam ne treba taj sunđer, to ćemo isto da vratimo ovde, who cares, to ide sa strane. Znači to je ta pločica i vidimo da je ovaj konektor ok i nije oštećen. Skidamo sad šrafčiće sa njegovog, 1, 2, 3 i 4. E sada, njegov disk nežno na gore, a ima još jednu, promašio sam. Zato ne vucite, eto i ja sam sad omašio da ima jedan, znači ima još jedan ovde. Punk, dobro. Daj da vidimo. Da li ovo ima termalni pad? Nema. Vidimo da ovo ima termalni, ovaj jedan jastučić ovde. E sada da uporedimo samo, znači ovo je original, ovo je donor, da vidimo ovako ispod svetla. Ja bih rekao da su kompatibilni. Jeste, isto je. Samo se nadam da je ovaj pitch isti, ali mislim da jest. Kućište i sve izgleda identično. Mislim da će biti ok. Ok, sad kako ćemo to da uradimo? Pa morat ćemo da koristimo lemilicu i ja razmišljam, pošto ovo je jako osjetljiva mala ploča i ne smemo da oštetimo, pošto ovo je original, ja razmišljam ove padove da natopim sa onaj low melt solder ili low melt lem i onda da ga dignemo. Ali on ide nazad. Ok, mislim, nema veze ako oštetimo ovo plastično ovde, to nas ne interesuje jer je već oštećen, vidimo ovde. E sada, ako ja dođem sa low meltom ovde i popunimo ove pinove, on tehnički bi izašao ovako, uz minimalno grejanje. Mislim, grejat ćemo ga malo, a ovaj će biti malo komplikovaniji. Ajde da upalimo mikroskop pa da vidimo zajedno i da pogledamo. Znači, ti pinovi su onako malo zakrivljeni, ali zato što uđe tako pod uglom. Ako ovako stavimo, vidite, malo su ovako uzdignuti i zakrivljeni. Da, ovo će biti zeznut, zato što ima jako puno, jako su razdvojene stvari. Sad razmišljam kako bi ovo najefikasnije uradio, ali ja mislim da ću ja to sa low melt da uradim. I šta ću da uradim, stavljamo ovaj flux na ove pinove. Znači, kad radite, evo, ponavljam se 100.000 puta, već sam sam sebi dosadio, morate da koristite lepo flux skoro stalno dok lemite, inače će vam biti jako teško. Bez bez flaksa ne može da teče bez njega. E, sada ćemo koristiti ovaj Chipquik SMD Rework Productions.
On jeste malo skuplji, ali vredi, jer jako dugo mi već traje i ne treba nam puno. Evo, bukvalno ove dva parčeta ću sad malo da koristim. To u stvari mešavina nekog bismuta i još nečega. I ceo cilj nama jeste kad mi dodamo to u ovaj postojeći var ovde, tu. To kad se pomeša, onda postaje potpuno druga vrsta legure i onda ta legura može lakše da se odlemi zato što nivo temperature potrebno da za odlemljivanje će biti mnogo niža. A onda ti to lakše da ti to skineš, inače ćeš ti morati doći ovde sa puno temperature i rizikovati oštetiti nešto. Tako da, uzimamo ovaj lemilicu i ja ću polako da pomešam ovaj bismut na ove nožice. Znači šta radimo? Upalite ventilaciju dok lemite, zato što nije baš najzdravije ovo da usisate u usta stalno. Tako da stavljamo ovako tu, ali ne treba nam puno. Evo ovako. To je dovoljno. Niste vidjeli ovaj donji deo, nema ni veze. Znači pređemo pinove, samo pazimo da ne odemo na ovu drugu stranu. Tako, to je top. Idemo ovaj drugi deo ili drugi konektor. Također ću sad staviti ovaj drugi silikonski podlogu da mi ne ošteti ovu novu. Mislim, neće oštetiti, nego neće da je grejem. Dolazimo sa duvaljkom, stavit ćemo temperaturu na nekih, recimo, nek bude 200, 250 je sasvim dovoljno, jer to nije dovoljno da odlemi ostatak komponenata. I sad, realno, trebali bi mi neke ovdje, ne znam ja šta, stega da držim, ali ne mogu, moram s prstima. I sad ako pogledamo, ovaj lem će se brzo istopiti na manjoj temperaturi nego što će se istopiti ostatak lema na ploči. Kako ću ovo da povučem? Nije mi u stezi. Nemam stegu da držim ovo. Je li ovo već tečno? Jeste tečno. I ovo isto tečno. I ovo. Okej, pošto ne vidite, ja ću da dođem ovamo na crotch cam. Grejem ovaj donji deo ovako. I tehnički, ako ja ovo gurnem prstićima, to će lepo da se odlemi. Ne. Evo ga, kreće. Samo moramo ravnomerno da grejemo i kažem, nisam preko 250 stepeni, je sasvim dovoljno, a neće da odšteti plastiku niti išta drugo. Samo što je jako vrelo i 200 stepeni. Ima žljeb sa strane, pa zato, ali ne mogu da uvatim zato što je i ploča vruć. Neke canglice mala, a? Ali ne mogu sa jednom rukom. God damn it. Ok, probat ću još jednom ovako da gurnem sa strane. Evo ga. I ovaj drugi kraj. Ajde. Top. Izvadili smo ovaj konektor. That's good. I nismo oštetili ploču. Nice. Evo ga ovaj skenjeni konekt. God damn it. Još je vrući. Ok, taj deo je završen. Ovo realno može ići u smeće. To nam ne treba. Sad moramo da očistimo ovu ploču. Ne sme da ostane low melt na njoj. Zato što ako pomešamo običan lem s njim, on će da napravi problem. Tako da mi to sad moramo sve da upijemo, a upićemo to lepo sa čime? Koristit ćemo pletenicu. Znači kad smo spremni, dođemo ovako sa pletenicom, natopite pletenicu malo sa flaksom, da može lakše da je upije, i bez nekog nasilnog pritiskanja i guranja, samo pređemo ove padove. Znači ne guram, nego samo prislanjem, pravim kontakt i eto kako lako uđe. Easy. To je sad iskorišćeno, nećemo tu da koristimo dva puta, idemo vamo, opet ista procedura, novo parče, malo flaksa i prelazimo pinove. I imamo ovaj zadnji malo veći, isto flaks i idemo preko. Sada tu ima još, pa moramo da skinemo ostatak, ne sme to da ostane, sveže parče. Top, to izgleda fantastično. Sada dolazimo i moramo da natopimo ovu ploču i da je očistimo od ovog flaksa izgorelog. Znači uzimamo onaj mali nano sunđer i krenemo da čistimo blago, nežno, ne pritiskamo previše. Ako nekoga interesuje, a često me pitate u komentarima gde si kupio ovo, gde si kupio ono, sav alat imate lepo uredno na mom sajtu.
ako vas interesuje šta koristim i šta je na ovom stolu, sve provereno što koristim i što stvarno zaista vredi, imate uredno na mom sajtu belgeek.com i piše vam na stranici Tools I use ili alate koje koristim. I tu je lepo sve izlistano da znate tačno gde kupiti nanosunđere, gde kupiti izoprobil alkohol, gde kupiti ovo, gde kupiti ono, ako želite da se bavite ovim poslom. Tako da ništa nije tajna i meni bi bilo još više drago da nas ima više, jer zaista fali puno elektroničara, nema nas, većina legenda su otišli u penziju, a nema nikoga da zameni legende, tako da ja se zaista nadam da će biti neki još mlađi ljudi koji će reći ovo izgleda interesantno, ajde da to pokušamo. Jer realno nije teško da se nauči, mislim lažem, jeste, šalim se, nije, samo treba da ti se sviđa i dopada, ako ti se dopada onda je sve lako, ako ti nije interesantno onda radiš protiv sebe i onda dosadno i ne radi ti se to. Tako da, to smo sada očistili i da vidimo kako sad ta ploča izgleda. Znači, svi padovi su sad očišćeni. I ovi ovde. Top. I nismo nijedan nismo oštetili. Tako da, ta ploča je sad spremna. Stavit ćemo je sa strane. Sada dolazi ova glavna ploča. Znači, s njom isto radimo. Jedino što ovde ćemo, ne znam da li da stavljam sada, zato što onda moram pojedinačno svaki pin da očistim. Ništa, ja ću ovo da očistim pa ću onda da koristim ovu, jer sad komplikacije jeste ovo, sad sigurno ne razumete. Kao pa šta sad dođeš sa duvaljkom i izduvaš? Mogu da izduvam, ali ovo će se istopiti jer treba ti jako velika temperatura, bezolovni lem da postane tečan. Sada, ako dođem sa lemilicom i pojedinačno dižem jedno, onda i iskrivim vamo i potencijalno oštetim vamo. Drugo, ako držim lemilicu predugo ovde, opet rizikujem da istopim samo kućište ovde dole. Znači, nije to sad tako lako u smislu samo dođi i izduvaj to i radići. Znači, sad moramo biti pažljivi jer imamo samo jedan donor. Ako ovo fucking userem, onda mislim šta da kažem vlasniku. Pa realno reći ću ma fuck the rap. Moram da razmislim. Koji je najbolji pristup? Koristit ću low melt jer neću da oštetim ovu plastiku. Plašim se da će se ona istopiti, tako da radimo sve ispočetka kao ranije. Stavljamo flaks na sve pinove. Uzimam još jedno parče ovoga chip quicka i dodat ćemo ga na ove pinove i onda ćemo da ga skinemo kao i prethodni i onda ćemo da očistimo sa ovom pletenicom. That's the plan. Znači, idemo ovako. Ok, sada dolazimo sa duvaljkom i onda opet ćemo da izvedimo ovu ploču. Sada ću to uraditi ovako da i vi vidite. Znači, duvaljka i počinjemo sa razduvavanjem. Opet neki 250 stepeni. Idemo uredno ovako preko svih pinova. I onda ću ja to opet sa prstima da se ispečem zato što nemam druge opcije. Nemam stegu za ovakvu ploču. Kreće, ali je vruće jako i peče. Goret. Ovu ploču neću ni da čistim jer nepotrebno je da čistim nju. Ili je ispustiš na pod. Sada da vidimo na mikroskopu kako to izgleda. Ajmo na mikroskop. Nismo oštetili ništa. Sad ovo moramo da očistimo. Opet moramo biti pažljivi zato što ako ovo sada... klimava mi je. Kako ću ja ovo da stavim na nešto? Moram da podmestim nešto. Možda ovaj CPU. Good. Stavio sam ovaj stari CPU ovde. Ok, pripremamo još ove pletenice i da počnemo da čistimo sve ove pinove. Sad, jako je bitno dok koristite ovu pletenicu da pokušate da držite minimalno ovu, kako se zove, lemilicu ili vrh lemilice na spojevima predugo. Ne želimo da istopimo ovo. Ok? Znači, kratko. Samo da se ugreje. Evo ga. Dosta.
I to je cela sad fora, ali moramo biti nežni i brzi. Dobro, znači ne duže od sekundu dve, maks. Jer onda ćete pregrejati plastiku i konektor i sve ostalo. I oštetiti. To je okej sve. Očistimo lemilicu i sad bitno je kad ste završili rad sa low melt ili bismutom, obavezno morate da uradite čišćenje vrha. Zašto? Zato što je sad ostalo na njemu pomešano. Znači želimo to da skinemo tako što samo pomešamo nov lem na njega, da izgori sve to i očistite ga u onu Messing sunđer. Znači uradimo to opet, jer ne želimo da ostane tu tog low melta, jer će se to kasnije pomešati sa nekim drugim spojem, a to ne želimo. Nadam se da ste razumeli. Sada, dolazimo sa ovom pločom njegovom i da vidimo da li će to da stane. Evo ovako, evo ga ide. Dobro, je li ovdje ušlo? Nije. Ovo je jako čvrsto ovdje, zato je teško da se ugura ovo unutra. Pažljivo ovo radim. Evo ga, tu je leglo i ovdje je leglo. Okej, to je super. Mislim da smo blizu. Sada opet idemo svi pinovi, opet flaks. I onda prelazimo pinove sa olovnim lemom i onda ćemo da testiramo. Tako da ja ću da vam dođem ovako blizu. Da vi vidite. I uživajte uz muziku. I kad smo završili to, kao zadnji korak, i nemojte biti lenji da ostavljate fucking flaks. A znate ko ste vi? Zato što vidim puno ploča koje ja radim, koji su već bili negde prethodno, ne znam gde, uvek ima flaksa. Znači imajte praksu da skinete flaks. Zašto stalno to ponavljam? Jer ako ostavite flaks, on je lepljiv, gumast onako, onda će oksidacija i prašina i sve ostale gluposti da se lepe zato i brže će da korodira deo koji ste radili. Znači, ako želite da vam to bude dugotrajno, onda uradite kako treba. I evo kako treba. Četkica i ova mikrofiber krpa preko i sad opet preko. Kad ste to sve završili, vratimo se vamo, uzmemo ovaj violent fan i izduvate ovo da ne ostane ništa. Top. I zadnji deo jeste pozadinsku stranu obrišite zato što je tu isto bilo flaksa i sranja. Lepo očistite sve jer želimo ovo da se vrati u fabričko stanje. Andrija, šta misliš, će da radi, a? Ja sam poprilično how do you say confident? Siguran? Nije to. Doesn't even matter. Ok, daj da vidimo ispod mikroskopa sad šta smo završili i da li su svi spojevi kako treba i da nismo napravili negde most. Oh yeah, that's beautiful. Ovo je definitivno bolje nego fabrički. Mate. I ovaj zadnji. Eto zašto radi se inspekcija kad završiš. What is that brabonjek ovde? Ok, moramo to da sklonimo. To je sad mikroskopično, ne bi to ni primetio da nisam sad gledao ovde. Gde je? Evo ga. Imamo malo prčince tu. Da proverimo još jednom detaljno da nije nešto ostalo. I vidimo da nema nigde spoj. Znači svaka ova je lepo zalemljena. Vidimo i od dole da je lepo napravilo kontakt. Ovdje isto napravio kontakt i ovdje isto napravio kontakt. Znači, sada nam samo preostaje da se vratimo na Crotchcam i da vratimo ovo nazad u hard disk i da testiramo. Tako da ploča je išla ovako. Super! Izgleda top, izgleda kao da niko ovdje nije ništa ni radio. Obrisit ću ja njemu ovo da nema mojih otisaka. Ok, raščistio sam sve. Donao sam ovaj moj adapter, sad ćemo da probamo. Ovo je Ugrain adapter, ako nekoga interesuje, evo vam model ovde. Mislim da se ovaj tačan model više ne proizvodi, ali je jako dobar. Model CR108. It's a USB 3.0 ovaj adapter. Nema ni vez, daj da mi prikačimo njega za struju, pogasimo ovo sve, prikačimo adapter sada za hard disk. Ok, sve je spremno, samo treba da prikačim njega, ja sam pripremio i disk management, MMC na računaru, tako da ćemo vidjeti na njemu i ajde se prebacimo na njega.
Ja ću da prikačim ovo i ako se prikaže u njemu, mi znamo da je to ok. Provjerit ćemo možda i smart data ako treba, čisto da vidimo da li je ovaj disk u stvari ok. Još uvek ništa ne radi jer nije USB-C prikačen, tako da prebacujemo se na desktop. I evo su svi trenutni hard diskovi na mom računaru i 3, 2, 1. O! Čuli smo titiririt. Ovdje mora da se pokaže. Refresh? Razmišlja nešto. Come on. Rescan disks? Ne. Really? Znamo ovaj adapter? Disk 3 removable, no media. Idemo na rescan disks. But why? Znamo ovaj USB port. Drnda. Removable disk? Znači, ne vidi se ovdje. Why? Ok, probat ću drugi port. Ok, kačem ga opet. Ne znam zašto se nije očito. This is weird. Ajmo rescan. Dobro, opet pišu removable media. Nešto me ovdje, ja mislim ovi USB portovi zajebavaju. Čekaj da ga stavim u drugi port. Ok, stavio sam ga u onaj drugi port i... What? Nemoguće, daj da uđem u disk part. CMD, disk part. Disk part? Yeah. List disk. Disk 3 no media. That can't be right. Zašto piše no media? What? Ok. Možda me zajebava sam ovaj... What a fucking idiot! Ispao mi je adapter iz punjača, iz šuka utikača. I rekao, what the fuck is going on? Zašto se sad to dešava? Zato što ovaj disk ne može samo da se napaje preko USB-C. Njemu treba njegovo ovo napajanje. I evo, tačno piše, output 12 volts, 2 amps. Znači 12 volti i 2 ampera mora da izbaci. Nije do adaptera, nego ne može da pokrene disk da se vrti. Fuck. Ok, dešava se zato što mi je ovaj šuk utikač fucking sranje. God damn it! Ješ rekao, nemoguće. Ok, vraćamo se nazad. Idemo vamo na, where is it, whole desktop. Da. Tu. I sada pripremili smo ovaj USB-C. Stavit ću ga u prvo ovo šuka utikač. Good. I sada u USB-C konektor. Good. I, come on you fuck. Čujem da se vrti sada. Yeah! Popravili smo, evo ga. 6 terabytes fixed. Yeah! Yeah! Čekaj da bi ne ispadne ovo. Stay. Fuck. Ok, idemo na HD Tune Pro, čisto da vidimo. Evo ga, tu je. Good. Znači, Western Digital, to je taj disk. Smart je ok, nemamo ovdje ni jednu grešku. Neko će reći da voli da koristi onaj HD Sentinel, pa možemo i Sentinel da proverimo. Evo ga ovdje. Yeah, it's good. Hard disk status is perfect. Problematic or weak sectors were not found. And there are no spin-up or data transfer errors. Excellent. Čekaj da ga izbacim sada, mislim završili smo. Yes. Man. Eto ti Andrija, sve ti je rešeno, ovaj disk ti je popravljen. Znam da su diskovi isto malo porasli u ceni i sada ne moraš da kupiš novi, jer ovaj će sigurno da te služi još neko vreme, sigurno. Samo nemoj više da kidaš ove SATA portove. Tako da ljudi, eto, nadam se da ste nešto naučili, vidjeli neke nove tehnike i pokupili nešto novo sa klupe. Ako neko ima neki pitanje, pitajte me slobodno u komentarima. I to bi bilo to. I nemojte zaboraviti alat u glavu, pamet u ruke, smash like i vidimo se u sljedećem videoklipu. Haj, čao!